Call it Tajna, zdrave kose, Meghan Markle. Call it Tajna. Call it Tajna, zdrave kose, Meghan Markle. Call it Tajna. Mislim da u pitanju je duboka hidratacija, a kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni kolutovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Tlake oko usana možda uvećana slezina, uvećana slezina. Nije dobra, nije lepa, a umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Sreća što postoji autonomni nervni sistem. Ne moram kontrolisati otkuca srca, srce kuca, srce samo kuca. Letnje dana, jarke boje, sukne moje, na mom telu sukne moje. Pa si ja šetamo na zloj, brojimo korake, suknja ide oko noge moje. Mi šetam i to je sve i ne mora bolje. Srce samo kuca, dajem poverenje, neka samo kuca, dajem poverenje, neka kuca, neka dišem, Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bože zdravlja, nemam knjižicu. Pa kako da me prate, u ime zdravlja. Da je nevidljiva, u ime zdravlja. Ne vidiš me, to je magija, u ime zdravlja. Umetnica može biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Može, može, može. Korpore sano, korpus je sano. I šta ćemo sad? Mislim firma i korpore sano. Animus Christus i korpore sano. Mes desperata i korpore sano. Mes konkerita i korpore sano. I šta ćemo sad?